Generalno su moja prva interesovanja bila vezana za matematiku, još u nižim razredima osnovne škole i kasnije za biologiju. Nisam imala neke velike nedoumice kada je bilo pitanje srednje škole koju ću upisati. Upisala sam prvu kragujevačku gimnaziju, prirodno-matematički smer. I nekako taj period bio period pronalaženja u svakom pogledu, pa i u pogledu ideje o tome čime ću se baviti u životu, odnosno šta ću prvo studirati. Čula sam za tehnološki fakultet negde u trećoj godini srednje škole. Ušla sam na sajt fakulteta, odmah mi je pažnju privuklo biohemijsko inženjerstvo i na osnovu liste predmeta sam zaključila da se radi onako po prilično interesantnom sklopu prirodnih nauka. Nisam tada imala realnu predstavu o tome šta je zapravo biohemijsko inženjerstvo, šta se sve ovde izučava. Znala sam da su u pitanju primenjene nauke. Ali me je dovoljno zainteresovalo da to bude jedini prijemni ispit na koji sam izašla te godine. Tako da upisala sam studije, prva godina je prošla poprilično lagodno za mene. Imala sam dobru osnovu iz srednje škole što se tiče tih bazičnih predmeta, matematike, hemije pa i fizike. I nekako je to sve prošlo jako brzo. U drugoj godini se ovde prvi put upoznajemo sa biološkim jedinjenjima, njihovom strukturom i funkcijom. I to je bio prvi susret moj sa mikrobiologijom. Nakon toga sam potpuno osvijestila činjenicu o potencijalu mikroorganizama, da je daleko veći od onih infekcija, bakterijskih i virusnih za koje svi znamo. I da zapravo veliki broj proizvoda koje svakodnevno koristimo, kao što su prehrambeni proizvodi, različiti fermentisani proizvodi na bazi alkohola, antibiotici i preparati koji se koriste u najtežim, to je za tretman najtežih oboljenja, zapravo nastaju isključivo zahvaljujući prisustvu mikroorganizama, odnosno zahvaljujući njihovom metabolizmu. Tako da je nekako, tu su bila neka velika otkrića za mene i poprilično sam bila zainteresovana tu od samog starta. I kasnije nekako na fakultetu sam stekla jedan način razmišljanja, da kažem, koji mislim da nije bio formiran u potpunosti u prethodnim stadijima obrazovanja. Dođete do toga da imate nekako i veštine i znanja da možete jedan proces proizvodnje da sagledate od početka do kraja, od sirovine do krajnjeg proizvoda i prosto da možete i da ga ispratite i da imate neke veštine za njegovo projektovanje i na kraju da možete da ga unapredite. Kako kroz znanje stečeno, kroz sve te inženjerske nauke, mikrobiološke i biološke, tako na kraju i tehnikama genetičkog inženjerstva, što je nešto najaktuelnije sada, gde se zapravo proces proizvodnje poboljšava sa aspekta DNK molekula samog mikroorganizma, odnosno tehnikama najnovije generacije. I prosto, eto, ja sad nisam najjednostavnije objasnila šta sve biohemijsko inženjerstvo podrazumeva, ali baš zbog toga jeste tako interesantno. U drugoj godini, kad sam odslušala i položila predmet biohemiju, nekako tu se radi o svim tim kompleksnim metaboličkim putevima najvažnijih jedinjenja za naše funkcionisanje, za funkcionisanje živog svijeta generalno. Tu mi je sve bilo jako interesantno i kad sam to savladala, javila mi se neka želja da više radim iz te oblasti i došla sam kod profesorke Mirjane Antovi i zatražila od nje da me prosto uključi u nešto više. Tako da sam od treće godine malo više vremena provodila u laboratoriji. Nekako obaveze sam uskladila, sve što se ticalo onih redovnih studijskih obaveza sam postizala. Tako da sam uspela da održim i prosek narednih godina, pa su tako došle i stipendije, prvo univerzitetska, a zatim i stipendija Fonda za mlade talente. Tako da sam stipendista bila prošle godine i sada sam konkurisala ponovo. Pored toga sam bila nagrađivana od strane fakulteta više puta i sada na kraju za najboljeg studenta četvrte godine. Tako da mi je to prosto značilo kao neki podsticaj, znak da sve radim kako treba
i prosto mi pomoglo da ja ovde funkcionišem i samostalno, tako da nekako je tako prošlo cijelo studiranje, nije bilo nekih poteškoća, a ja sam sa profesorkom počela prvo da radim na vodenim dvofaznim sistemima, što je tehnika za izdvajanje i prečišćavanje biomolekula možda pre svega, jer njihova struktura jako osetljiva, a ta tehnika omogućava da se više koraka integrešu jedan kada je u pitanju njihovo izdvajanje, što je jako važno sa obzirom da su ti molekuli sa kojim mi ovde radimo poprilično se nalaze u niskim koncentracijama i jako je važno držati njihovu strukturu neoštećenom, a onda i njihovu funkciju. Tako da sam na početku tu radila i tu sam nekako se naučila strpljenju, mislim, koje je neophodno u laboratorijskom radu. S obzirom da sam došla iz gimnazije, nije da sam bila najveštija, ali nekako je to sve vremenom dolazilo na svoje. To sam zamijenila radom na jestivim filmovima na bazi pektina, koji su namijenjeni za voće i povrće, da prosto omoguće produžetak roka trajanja njihovog, a radi se o pakovanju, da kažem, koje je alternativa plastičnoj ambalaži, što je veoma aktualno kako u svijetu, tako i kod nas sada. Zahvaljujući drugim komponentama koje dodajem u formulacije za ove filmove, oni dobijaju takvu strukturu i takvu funkciju da omogućavaju smanjenu interakciju ploda sa okolinom, odnosno sprečavaju da se isuši, a dodatkom antimikrobnih jedinjenja, kakva su etarska ulja, dobija se na njihovoj antimikrobnoj aktivnosti, odnosno sprečava se kontaminacija ploda drugim mikroorganizmima koji uzrokuju kvarenje plodova. Tako da je to krenulo u četvrtoj godini mojih studija osnovnih i to je bio ujedno i moj diplomski rad i kako sam nastavila rad na tome u saradnju sa Institutom BioSense, to će biti i deo moje master rada i nadam se da ću nastaviti da se bavim time. Što se tiče rada na tim filmovima, prvo je bilo potrebno ustanoviti koje će komponente biti tu uključene, a gledali smo da to budu prirodna jedinjenja koje su bezbedna za konzumaciju. I prvo je pektin tu bio glavni kandidat, s obzirom da se već nalazi u voću i povrću, da je to jedinjenje, odnosno polisaharid, koji se već godinama koristi u prehrambenoj industriji. S druge strane, to je često otpad nekih grana prehrambene industrije, pa je višestruko opravdana njegova upotreba. Kad smo ustanovili negde formulaciju tih filmova, ja sam radila prvo na formiranju emulzija od njih, tako da se ti filmovi nakon toga izlivaju, suše se 48 časova i nakon toga ja njih skidam, da kažem, dobijem ih u jednom obliku kao neke folije. I nakon toga sam ja radila uglavnom analize njihove, kako nekih mehaničkih svojstava, odnosno da kažem što se tiče njihove strukture, tako i antimikrobnih, jer prosto je bilo potrebno utvrditi da li zaista pokazuju delovanje protiv nekih od, da kažem, najčešće spominjanih patogenih mikroorganizama koji uzrokuju različite probleme, odnosno različite bolesti. Tako da nekako to sve ide svojim tokom. Mislim da sam došla onako entuzijastično ovde i mislim da je trebalo i vremena da naučim da ne ide tako sve brzo i preko noći, nego da je potrebno zaista neki put raditi jako dugo, da dobijete neke značajne reprezentativne rezultate i prosto upoznate ono čime se bavite, pa prosto i znate kakav tok očekujete, ali i dalje je prisutna želja da istrajem u tome, tako da ću nastaviti dalje. Kad završite ovaj fakultet, kad dobijete to zvanje inženjera biotehnologije, nekako se tu postavljaju dva puta, jedan je industrija, drugi je nauka
I iako sam ja do skoro govorila da sam prosto i dalje u nekoj nedoumici, mislim da se sve više okrećem tom putu nauke i da prosto nadam se da će se stvoriti takvi uslovi da sledeće godine upišem doktorske studije i da nastavim sa radom u ovoj oblasti ili nečem sličnom.